a kako se postaje svetski sportski šampion. Šta bi trebalo da znaju buduće sportske zvezde, šta njihovi roditelji? Koliko odricanja, znoja, suza i treninga zahtevaju vrhunski rezultati? Kako se trenira samopouzdanje? Kako postati, kako ostati mentalno jak, naročito posle poraza? To su samo neka od pitanja za Anu Jovanović, autorku projekta Putem šampiona, i Sonju Vasić, sportsku direktorku odbojkaškog kluba Srbije i nekadašnju košarkašicu. I one su gošće Uranka. Ana je u studiju. Sonja je na linku. Ana, dobrodošli. Pa? Sonja, je se čujemo? Čujemo se, dobro. E, odlično, želim dobrodošlicu i vama. I, Ana, za Srbiju kažu da je sportska nacija i mi to svi mislimo. I gde god odemo, mi se time i hvalimo. I ona voli svoje šampione, ali ona osvaja i medalje iz fotelje. I kada naši sportisti gube, nađemo im na hiljadu mana i svi znamo šta im je manjkalo u tom trenutku. Kako bi mi to drugačije? Jeli, mi smo uvek najbolji selektori, mi uvek najbolje sve znamo. I kad igra reprezentacija i kad igra Novak. I mi znamo što se Novak nervira i što ne bi trebalo da se nervira. I što smo takvi? Pa to je pitanje možda za ove neke psihologe koje prevazilazi ove sportske okvire. Ali svakako da mi između ostalog i pored priča o ovim našim najvećim sportistima i tim uspesima koje oni postižu, zanimljiva stvar je koju je rekao Dejan Savić u našem razgovoru. U trci između neuspeha i uspeha uvek pobeđuje neuspeh. Mi želimo da pričamo i onima koji su uložili veliki trud, vreme i ljubav u sport, a nisu možda dostigli najveće visine. Veliku ulogu u tome igraju roditelji i zapravo smatramo da je njima potrebna podrška i smernice, jer verujemo da su svi šampioni koji se trude i treniraju svakog dana nevezano od ovih velikih dostignuća. Tako je. Koje će im odličije krasiti vitrinu, plakar ili koje će visiti sa njihovog vrata. Ali i to što ste večeras organizovali, to ste organizovali uz pomoć Đoković fondacije, je li tako? Fondacije Novaka Đokovića. Tribina je pod nazivom Putevi šampiona. Tamo će govoriti i Sonja Vasić i Željko Obradović. Šta će, o čemu ćete pričati? O čemu će biti reč? Na čemu je akcenat? Pa ovom priliku moram da dodam i to da će i Novak, imat ćemo to zadovoljstvo da imamo i Novaka na panelu, što daje naravno dodatno celoj priči jednu posebnu vrednost. Tema večeras u skladu sa figurom nekako, mogu da kažem, najviše Željka Obradovića, ali verujem da i Sonja i Novak i svako ko je bio u sportu zna koja je važnost autoriteta. Autoriteta roditelja, autoriteta trenera, njihove korelacije, uloga autoriteta u građenju karaktera i samodiscipline će biti naša večerašnja tema, a to je jedna od važnih stvari za roditelje, pokazalo se kroz naše radionice. Da, to mi zvuči jako zanimljivo, imaću svašta da vas pitam na ovu temu, ali evo, Sonja, kad ste vi počeli da trenirate košarku? Ja sam počela da treniram sa 7 godina i prvi trener mi je bio tata i iskreno on na neki način je bio taj moj glavni autoritet i mentor u životu, tako da moj roditelj je sa te strane imao veoma aktivnu ulogu u mom uspehu, a iskreno mama je imala možda neku više neku ulogu podrške, tako da iz prve ruke imam iskustvo koliko je značaj roditelja u razvoju jednog sportiste, pogotovo u tim prvim godinama kada je nekako cilj u suštini pre svega baviti se sportom i taj zdrav način života, ili posle kad se već uđe u profesionalne vode, to sve poprima malo drugačiji oblik. A je li vam košarka bila prvi izbor?
Pa nije iskreno, sestra i ja smo dugo zajedno trenirale i bavile smo se i gimnastikom, jedan period smo išle čak i na klizanje, ali pošto tata dolazi iz košarkaškog sveta i nekako lopta je uvek bila tu pored nas, mislim koji svako dete šta ćeš da uradiš nego da se dohvatiš nje i onda smo mi stvarno njega dugo ubeđivale da nam, da kažem, napravi klub i da počnemo da treniramo. I eto, na kraju ispalo je da sam 25 godina trčala za tom loptom, iako je to krenulo onako baš iz čiste igre i ljubavi. Da. Dakle, tata je odigrao veoma važnu ulogu u tom periodu. Pa jeste, mislim, on sigurno najveću. Mislim, ja iskreno kažem da je i mama, čak i moja sestra, nekako cijela ta moja porodica je onako svesno donekle žrtvovala u nekim momentima svoje lične živote da bi dali meni podršku i da bi nekako moj ritam, moj program uvijek bio na prvom mestu. Tako da kažem, mislim da za te i početni period je porodica uvek osnova, ne postoji sportista koji će reći da je u bilo čemu uspeo, da nije imao ono nekako svoj tim koji čini uglavnom osnova u toj porodici, tako da mislim da onako to su ti neki glavni triggeri i pozitivni i negativni koji pokreću svakog sportistu. Ana, šta bi trebalo da zna roditelj jednog budućeg šampiona? Šta uopšte roditelji talentovane dece bi trebalo da znaju? Mogu li oni naučiti kako se podržavaju deca? Mogu li naučiti kako, zapravo mogu li se lišiti te navike, kako da ono što oni nisu uspeli da ostvare kroz decu? Kako da kolika vrsta pritiska je sa njihove strane dozvoljena prema deci? Može li to sve da se uči? Može li to sve da se savlada? Pa to su upravo teme kojima se mi bavimo. Trudimo se kao fondacija koja se bavi ranim razvojem i obrazovanjem pre svega da ukažemo na te prve korake i šta je najvažnije u prvim koracima. Za početak, da bi svako dete trebalo da se bavi sportom, naročito u današnje vreme tehnologije koja nas sve dalje odvaja od kretanja, koje je naravno neprocenjivo za zdravlje pre svega. Znači, pre svega da motivišu decu da se bave sportom. Sledeći njihov izazov je uglavnom kako da deca zadrže interesovanje i motivaciju. Kao što je Sonja rekla, kada to pređe u profesionalni i dobro, a koje, rekli ste, trebalo bi svako dete da se bavi sportom. Imamo li neku vremensku granicu kad bi dete trebalo? Da li pre pete godine ga uopšte ne forsirati ili ga baš dati od pete jer se tad najbolje razvija u plivanju, ovo u drugom sportu, nešto drugo? Znamo li? Znamo, evo, iskustva neka i ispitivanja i stručnjaci kažu da u suštini do tu specijalizaciju bi trebalo što više odložiti. I preporučuje se, pre svega nešto što slušamo u posljednje vreme jako puno, da dete treba da se igra, da to bude što više sportova i da što kasnije dođe ta neka specijalizacija za jedan sport, koji treba da dođe naravno iz želje i ljubavi, onaj sport za koji se dete opredeli. Malo pre ste pomenuli to, digitalizacija gde nas je odvela, koliko su nam neke stvari stagnirale i koje se zapravo loše sve izrodilo iz toga. I znam da smo nekih približnih godina i sad, mene kad bi neko pitao kojim sportom ti se bavio kad si bio, bavio sam se svim. Znači, mi smo imali, sve ti je bilo dostupno, a ništa ti nije bilo obavezno, a sve si nekako hteo da probaš. Današnji klinci to nemaju tu naviku. I mi smo mogli negde, možda imali smo bolji teren da vidimo ako igraš ispred zgrade fudbal, ako igraš košarku, zanimate šta je ko. Penjanje na drveće. I negde si već tada, tako je, negde si već tada znao koje si veštine razvio, koje sposobnosti imaš, pa ti je bilo posle lakše se i usmeriti. Danas dete ne, mora da ga vodi roditelj na ovaj trening, na onaj trening, pa ide malo tamo, pa malo vamo, pa oće, pa neće. E sad, kako ih danas usmeriti? Ili još bolje da vas pitam, ako krenu rekreativno, kad znamo i ko bi trebalo da zna kad ih treba gurnuti u profesionalne vode? Pa to je upravo, tu dolazi na red zapravo trener prvi. Što opet nas vraća na roditelja. Roditelj je taj
koji će izabrati pravog trenera. Roditelj je taj koji ako ima dovoljnu i jasnu želju da dete se bavi sportom, ako mu se ne dopadne neki sport, prebacit će ga na drugi. Biće uporan da pronađe pravog mentora i trenera prvog, naročito je važan prvi trener, to su nam mnogi naši uspešni sportisti rekli, da su oni praktično taj svoj sport zavolili zbog prvog trenera i atmosfere koje su imali na tom konkretno sportu. Tako da je to zapravo opet nama ovo vreme i ove promene u savremenom životu su još više stavili odgovornost i važnost roditelja, jer su oni ti koji će ipak dete negde odvesti i biti uporni u tome da dete ostane u sportu. A može li taj prvi trener, evo to ću pitati Sonju, njoj je to bio tata, može li taj prvi trener da kaže, vidite, da kaže roditelju, ja pratim rad vašeg deteta i mislim da ovo dete je pre za odbojku nego za košarku. Jel se to očekuje od jednog trenera? Jel ima taj neki profesionalac, usmerivač, koji će da vam kaže ne, dete vam je zalutalo, bolje ga dajte za nešto drugo? To je, takvi treneri su sve ređi. To bi bilo poželjno, jel? To bi bilo poželjno. Ja dolazim iz tenisa, pa je to u tom sportu mnogo ređe. Ili ste sami hteli to? Pa ovaj je program i nastao kao posledica jednog ličnog preispitivanja karijere, uloge roditelja, šta je moglo bolje, drugačije. To su sve veće šanse da živi potpuni uspeh. Kad se krene iz ličnog, to uvijete. Pa verujem u to, da. I to je, saznali smo u tom procesu da je u stvari to lična priča svih sportista i njihovih porodica. I možda, eto, i Sonja može bolje to da kaže, jer u ekipnim sportovima mislim da je to češći slučaj. Sonja, čuli ste nas. Je li tata znao od samog starta da je košarka? To je to za vas. Pa dobro, on je iskreno košarku više, mislim, video kao neku viziju baš toga našeg dodatnog vaspitanja i stvaranja našeg karaktera i možda neke izlazne karte, da kažem, da se za žensko dete da prilika da ode u svet i da se samostali. Ne vidim da je baš gledao toliko udaljivo i do kojih visina ću ja stići, ali mislim da je nekako tu ključ roditelja da poznaje svoje dete najviše, da zna dokle ga smije gurati, dokle ga smije forsirati, dokle ne. Znači, to je već neki njihov lični odnos i da tu se ne zagubi u tom profesionalnom odnosu i da zaboravi da su pre svega, znači, prvo mama i tata, a tek onda nešto drugo. A kada pričamo o ulozi prvog trenera i o tome da li bi možda trebalo da se nekada preusmeri, sigurno da ima trenera koji su vični da to urade, sigurno da ima trenera koji ne urade to zato što se pristup sportu danas dosta promenio i danas je to biznis. Ne gleda više mnogo trenera da stvara šampione i da stvara dete koje je možda najbolje u nekom sportu, nego više gleda da ima što masovniji broj dece na treninzima. Tako da to je sad sve stvar pristupa jednog trenera, ali baš zato se vraćamo opet i na ulogu roditelja i činjenicu da prvog trenera i prvi klub u kome će dete igrati biraju oni i da to ima zaista veliku težinu. E sad, može li se postići neki balans? Rekao sam malo pre u najavi i siguran sam da ćete se vi složiti s time. Znači, nema uspeha bez velikog odricanja. Dakle, iza svih vas stoji ogroman trud i ogromno odricanje. Čega ste se vi morali odreći? Pa ja mislim da se stvarno ogroman broj sportista odrekne, da, zaista velikog broja stvari, jednostavno taj način života koji mi vodimo je glamurozno samo s polje, kada se popneš ono na podijum sa medaljom ili trofejom, onaj put dotle nije uopšte toliko glamurozan. Iskreno, odricanja ima jako puno. U tim mlađim godinama to su bukvalno ono vreme provedeno s društvom, vreme da se stigne sve, i škola, i treninzi. I milion puta se desilo, ja se sećam, ono, petak uveče uvek bio kritičan da sestre i ja hoćemo na neki rođendan, da hoćemo s društvima, da ti imaš trening. Onda s godinama se to dosta promeni i mislim da kod žena ima još neku veću ulogu u smislu odricanja stila života. Mi sportiskinje dosta živimo same, nijemo baš takav luksus ko muški sportisti da priuštimo da naše životne partnere vodimo sa sobom po svetu. Tako da imate onako ta neka malo ne tako ruška. Boga mi, morat ćete se izboriti za to. Pa, nadam se, promene su. To je vrlo važno.
Ali dobro, kažem, da, jednostavno poenta je znati dijete i znati da li ono ima to u sebi. Mislim da nijedan sportista koji nije imao ambiciju da uspe i da se time bavi, njegov roditelj to nije mogao iz njega da izvuče. Tako da poznavati svoje dijete i znati dok možeš da ga teraš preko tih nekih granica, jer ako pređeš tu granicu, pitanje je da li ćeš ti ikad u budućnosti moći vratiti i popraviti vaš odnos. E, dobro. I sad, Sonja, sa ove vremenske distance i kad vratite pogled unazad, kada sve sagledate, jel možete da vidite, ako ste, gde ste vi grešili? Gde su grešili vaši roditelji? Pa naravno, mislim, mogu da vidim mnogo greški i na mom putu i možda u njihovom odnosu, ali eto, ja kažem, ja imam sreću da sam stigla do tih nekih uspeha i visina, da kažem, ni za šta ne želim. I te greške su bile naša najveća škola, nekako iz njih sam učila mnogo više nego iz bilo kog uspeha. Ali kad znam sve to, naravno da bih voljela da dam drugačije savete drugima. Tako da na kraju se vratimo na ono da svi najbolje učimo iz sopstvenih grešaka i sopstvenog iskustva, ali to je to jedan proces koji je nemoguće da se bilo ko rodi naučen, pa tako i roditelj. Niko nije se rodio da zna kakav roditelj da bude, a kamoli roditelj sportiste, tako da sve je to jedan proces. Vrlo često grešimo iz najboljih namera i to je u ostalom i u biti svakog roditelja. Svako želi najbolje za svoje dete. I hoću za kraj da vas pitam, odricanje, krvav rad, talenat naravno, preduslov da se krene sa tim. I hoću da mi kažete ono o čemu se govori sve više u poslednje vreme, a što je zaista jako važno i što najviše odlikuje možda našeg i svetskog najboljeg tenisera Novaka Đokovića, ta mentalna snaga. Kako se danas radi na tome? Kako se radilo kada ste vi počeli? Je li se u tom polju napravio veliki pomak? Je li on bio neophodan s obzirom, reći ću da ne zvučim grubo, kakve nam mašine od ljudi danas dolaze? Pa jeste, mislim da je taj neki psihološki aspekt sporta nešto gde se najviše napredovalo. U smislu da fizikalije su otišle u napred, imamo baš to mašine u svim sportovima sada po svetu. Ali jednostavno, s obzirom da je psihologija nešto što razlikuje dobrog sportistu od vrhunskog sportiste, taj mentalni sklop, mentalna snaga, sigurno je to nešto što ćemo se onako posebno radilo i mislim da se zaista pristup mnogo promenio u prvom smislu, da se mnogo otvorenije priča o svemu, o pritisku koji se nosi, o snazi, o svemu tome kako jedan vrhunski sportista prenosi sve to i način na koji oni su spremni da podele to sa drugima. Ranije se to možda čak i čuvalo kao neka tajna. Tako da mislim da jednostavno živimo u drugom vremenu gde onako imamo zaista priliku da od najvećih sportskih asova učimo iz njihovih primera i da vidimo da nešto što se ranije smatralo možda samo urođenim, danas je moguće da se na tome radi i da uz pomoć psihologa, mentora, različitih vežbi, jer danas i za to postoje, se napreduje i na neki način uspe da se premoste možda neki nedostaci koje dete kao mlađe nije imalo razvijeno. I Ana, poraz, ne možemo da tu temu izbegnemo u ovom razgovoru, kako se ponašati nakon poraza, kako se ponašati u porazu, hoćemo li to čuti večeras? A to je upravo recept za kako se ponašati posle poraza je upravo odgovor na prethodno pitanje svetskih psihologa i ljudi koji su se bavili mentalnom snagom. I opet se vraćamo na ulogu roditelja. Poznato je već sada da zapravo odnos prema porazu određuje mentalnu snagu i da zapravo poraz treba da se uči kao iz poraza treba se uči kao jedan stepenik na putu, a ne kao neka finalna osuda da vi za nešto niste ili da ste neuspešni. Znači, poraz treba da bude posmatran kao sastavni deo, kao jedan korak i da se prihvata, to mnogo zavisi od roditelja, kako će na poraz
reagovati, prenose to na decu i dete kao posledicu toga dobija jedan mentalni stav u životu koji je jači ili slabiji, tako da opet se vraćamo na roditelje i u ovoj temi. Sve je u roditeljima. I dobro, lepo će se pričati o tome. Ja bih rekao, evo ovako laički, pa što je poraza bilo više, što su bili jači, nekako i onaj uspeh koji postignete je i vredniji i slađi vam je. Tako je. I to je univerzalno. Ja mislim za sve profesije u sportu naročito, jer stalno imamo te mečeve, utakmice, ali i u životu je to tako. Eto, zvuči tako jednostavno kad ja kažem, ali nije tako u praksi.